Pankreas. Mali organ, dve funkcije, ali ogromna šteta kada se poremete. Kada pričamo o endokrinom delu pankreasa, gde je priča vezana za hormone, imamo naravno najpoznatiji insulin, te beta ćelije, gde se one skladište, znači spušta se glukoza i gura energija u zalihe. Onda imamo i glukagon, alfa ćelije, to je protiv teža, da tako kažem, kada ne jedemo ili vežbamo, diže se glukoza i pomaže mobilizacija energije. Imamo takozvane i kočnice i fine regulatore, poput somatostatina, zatim raznih nekih polipeptida koji nam tu regulišu sitost i malo doprinosa i hormonima tipa kroz grelin i koji jako utiče na osjećaj gladi. Onda imamo i egzokrini deo pankreasa, gde on faktički pušta sokove u naša creva i svaki dan izbaci do možda litar, dva alkalne tečnosti bogate raznim enzimima i, da kažemo, bikarbonatima koji neutrališu kiselinu iz želuca. Interesantno je da su ti enzimi faktički radnici za varenje. Najpoznatiji svakako koji se često pominje je amilaza, koji se bavi ugljenim hidratima, zatim lipaza u smislu masti i radi zajedno sa žučnim kiselinama. Onda imamo proteaze u vezi proteina, na primjer tripsin, ali bitno je da znate da iz pankreasa oni izlaze kao neaktivni prekursori. Znači zimogeni u smislu da pankreas faktički ne stvari sam sebe i onda se oni aktiviraju tek u crevu. Bitno je da znate da su tkiva povezana, krv teče iz tih ostrvaca, tih hormona ka okolnom egzokrinom tkivu, znači hormoni direktno utiču i na varenje. Kada strada jedno, često onda nažalost krene sve nizbrdo. I da, početni deo tankog creva je duodenum, ali zapamtite, tu se žuči pankreasni sokovi ulivaju i zato je on važan. Šta generalno izaziva dijabetes? Znači, normalna glikemija je otprilike, kada bi onako sumirali prosečnu osobu, je otprilike jedna kašičica šećera u celoj krvi. Znači, to je izuzetno malo. A onda ljudi jedu ogromne količine šećera i, naravno, skroba i drugih stvari koje se prevode u šećer i pitaju kako mi je šećer dugo bio normalan. Zato što insulin može jako dugo da sakriva problem. Znači, insulin nije samo ključ, insulin je hormon skladištenja. U smislu, kada ima previše šećera, insulin ga sklanja iz krvi. Sa druge strane, to ide direktno u masne ćelije, pa u potkožnu mast. I to telo neko vreme trpi, a onda dođe sledeća faza, kada dolazimo do one masti koja je ektopična i ta mast ide tamo gde joj nije mesto. U smislu, jetra, masna jetra, znate, mišići, srce i na kraju pankreas. A kada pričamo o nekoj analogiji ovog skupljača, prvo se znači onako kroz metaforu, prvo se pune fioke, pa ormari, pa kuhinje i kupatilo, na kraju nemaš gde ni da živiš, isto radi i telo kada stalno skladišta višak energije. Ključna rečenica, tip 2 dijabetes često ne kreće jer je pankreas izgoreo, nego zato što je pankreas postao zapušen faktički mastima i onda sve te signalne funkcije se faktički raspadaju i ne mogu da rade kako treba. Tek kada se funkcija insulina ozbiljno poremeti, šećer pobegne u visinu i dobiješ dijagnozu. Jedna od velikih greški u praksi je da lekari često mere glukozu, naravno. Međutim, insulin je potrebno isto da se meri, jer insulin može godinama da bude mnogo visok, ali glukoza negde u normali. I tu je caka. Znači, kada pričamo o tim nekim analizama, ključ je taj insulin na tašte. Znači, dok ste u fazi posta, da kažemo račun faktički iz glukoze i insulina, HOMA i R, pa onda idemo dalje. Ako neko prima insulin, C-peptid, to je jedan, da kažemo onako, deo gde mi možemo da vidimo koliko pankreas sam proizvodi nečega, naravno HbA1c, trigliceridi, HDL, ALT, AST, da se vidi jetra. I kada pričamo o masnoj jetri, to ide nekako u masni pankreas, pa to ide u insulinsku rezistenciju, pa to ide u tip 2 dijabetes. Znači, postoji stvar koju ljudi ignorišu, jer često se onako to previdi, da kažem, i na redovnim analizama. A to je masni pankreas. Znači, mnogi će reći masna jetra, popularno svi su čuli za to, ali masni pankreas, retko ko priča o tome. I to prođe ispod radara. I bitno je, znači, da se kroz ultrazvuk, kroz CT vidi, jer to je alarm,
To je jako opasno već stanje, jer to faktički označava, ima puno uzroka, ali jedan deo označava znači da je tu bolest ishrane u pitanju. Nema te tablete koja će da popravi masni pankreas kao da je to polomljena ruka. Možete da gurate neku terapiju, ali uzrok je najčešće tu. Zato je bitno da napadnemo uzrok. Znači, tip 2, kada kažemo tip 2 dijabetes prešao u tip 1, često ne može to tako da se kaže i to je pogrešna interpretacija. Ako je neko bio tip 2 dijabetes, pa postao insulinski zavisan, to ne znači automatski da je postao tip 1. Tip 1 je autoimuno oboljenje i trajno oštećenje beta ćelija. Kod tipa 2 može da postoji period da pankreas ne stiže da obradi sve, ali uz ozbiljno skidanje masti sa organa, kod dela ljudi, funkcija se značajno popravi. I naravno imamo sad tu i, da kažem, kroz formu nekih operacija i tako dalje, to su već malo ekstremniji primjeri, ali ljudi koji su bili na insulinu ponekad brzo moraju da smanje terapiju jer glikemije padaju i poenta nije čarobna operacija, nego znači dramatična promena unosa i masnog opterećenja organa. Znači, kada pričamo o položaju, bilo da je to desno, na primjer desno gore, širi se, na primjer, u leđa, u rame, u vrat, često je priča oko žučne kese, žučnih puteva ili jetre, znači kamen, mulj, sve je to jako opasno stanje koje preti da eskalira još više, da dođe do zastoja. Znači, pritisak i iritacija mogu da povuku, da kažem, preko nervnih puteva, čak i do vrata i do ramena i da vi tu osjećate nešto, a da pojma nemate da se eto sa navedenim nešto dešava. Neki idu toliko daleko da kažu da se deo te desne, da kažem, hronične boli često pogrešno etiketira, ali poenta je da žuč ume da pravi lude projekcije. Zato je važno da se kontrolišete redovno. Kada pričamo o tome da se nešto dešava, na primjer, u centru našeg tela ili levo ide pravo u leđa, tada već mora da se misli na pankreas, naročito ako je bol u gornjem stomaku, imate osjećaj gorenja posle jela, mučninu, osetljivost, nadimanje, podrigivanje. To može biti pankreatitis, znači upala pankreasa, a najčešći okidači mogu svakako da budu alkohol, žučni kamen, mulj. Dešava se, ali ređe, visok kalcijum, idiopatski pankreatitis, kada faktički ne znamo zašto, a u praksi se često ispostavi da je nevidljiv problem u žuči. Znači mikrokamenčići, onda onaj mulj koji smo pominjali, koji se ne vidi baš tako lako na ultrazvuku, na CT-u, ponekad tek na specifičnim endoskopskim pregledima, procedurama. Kada pričamo o tome zašto nastaje žučni mulj, kamen i kakve sve to veze ima sa ishranom i sa stresom, dijabetesom, u toj priči se često vrti jedna ideja. Žuč postane pregusta, prezasićena holesterolom. Znači, dolazi do kristalizacije, do mulja, do kamena, do obstrukcije, do bola i onda kreće nadimanje, ponekad i, da kažem, cela pankreasna drama, koja je jako zeznuta stvar. I šta gura sistem u tom smeru? Znači, dijeta previše niskomasna. Masti su signal za pražnjenje žuči. Takođe, visoko ugljenohidratna ishrana, naročito ti rafinisani ugljeni hidrati, fruktoza, stanje poput dijabetesa, naravno visok šećer, povećan je rizik od žučnih kamenaca, masna jetra, zato što žučni metabolizam trpi, i visok estrogen, često se to dešava, na primjer, u trudnoći, i jedan od velikih problema danas, to je svakako visok stres, znači visok kortizol ili terapija kortikosteroidima, na primjer prednizonom i tako dalje. Znači, kada pričamo o crevnom mikrobiomu, jetra pravi žuč, ali bakterije je menjaju. Žučne kiseline se transformišu kada se mikrobiom raspadne posle nekog antibiotika i taj deo regulacije ode u haos. I tu je onda sve zamršeno. Kada pričamo o žučnim solima, tutka, suplementima i tako dalje, postoje supstance koje se koriste u medicini za određene žučne probleme, ali ovo nije nikako uradi sam. Znači, ako imate tipa žuticu, tamnu, mokraću, svetlu, masnu stolicu, svrab, to je odmah za lekara. Takođe, kada pričamo o egzokrinoj priči u vezi pankreasa, može doći tu do insuficijencije. Kada jedete, a ipak faktički gladujete. Kada pankreas ne dobija i ne pravi faktički dovoljno enzima, dobijamo prolive, bolove, gasove, gubitak apetita i težine, da kažem faktički tu jednu vrstu masne, sjajne, smrdljive stolice, koja onako ostaje u WC šolji, koja se naziva steatoreja, i ono šta je tu interesantno, tada dosta slabi apsorpcija vitamina A, D, E, K. I ono što je mnogo bitno,
mogu da se poremete hormoni, zato što ta cela priča utiče na šećer i nekad dođe i do slike dijabetesa. Znači, uzroci mogu da budu cistična fibroza, hronični pankreatitis, često zbog alkohola ili žučne obstrukcije koju sam pominjao, pa onda razni neki virusi, ali dešava se i autoimuna oboljenja, naravno ređe, ali ih ima u praksi, i dugotrajno loše metaboličko stanje organizma. O tome sam dosta pričao u prethodnim videima, koliko je to važno. I kada pričamo o tim nekim metaboličkim otrovima, visoko, da kažem, fruktozni kukuruzni sirup koji se gura svuda i u skoro sve neke, da kažem sad, onako industrijske obrađene namirnice, često se pominje kao metabolički otrov u smislu jetre i rezistencije. Jer fruktoza gura lipogenezu i masnu jetru, a to lančano udara i na pankreas. I to vam je ta zavrzlama i kad ovako pričam, dosta informacija, ali široka je priča. Kada pričamo o raku pankreasa, to je tihi ubica i ljudi ga nekako otkriju kasno i on je jako zastrašujući zato što nema jasne simptome dok ne uznapreduje. Istraživanja kažu da petogodišnje preživljavanje je tek tu negde oko 10 do 12%, što je dosta onako loša statistika, ali ako se uhvati dok je još tu lokalno, može biti znatno bolje, u smislu čak do 40% je onda stopa preživljavanja. Kod udaljenih metastaza pada na jednocifrene procente i to je već zaista strašno. Rani znaci koje nikako ne treba da ignorišete, ali ni da krenete u paranoju, to pa tek. Znači, neobjašnjiv gubitak težine, tup, uporan bol u stomaku koji ide u leđa, ponekad prebacuje se preko levog ramena, žutica, znači žute beonjače, koža, tamna mokraća, svrab, stolica, opisao sam već, znači svetla ili masna, hronična dijareja, znači loše varenje masti, nagli novi dijabetes, pogoršanje šećera, brza sitost, u smislu malo pojedete već ste puni, onda umoran, onako stav, generalno preplavajući umor svakog dana konstantno, onda mučnina, povraćanje posle jela i to se dešava, da kažem, u nekim situacijama kada tumor pravi mehanički problem, uvećana žučna kesa ili jetra, nekad se oseti, pokaže na pregledu, sve to ima, znači, neke odlike da se nešto strašno dešava. Znači, redovno se kontrolišite i znajte da, na primjer, rak pankreasa često povećava rizik od tromboze. Ako neko dobije krvni ugrušak, nijotkud uz mršavljanje i bol, to je već ozbiljan signal. Kada pričamo o dijagnostici, lečenju, znači, nema nekog univerzalnog screening testa za rak pankreasa, zato se on kasno otkrije. Šta se koristi? Znači, laboratorija, krvna slika, ta biohemija, jetrni enzimi, bilirubin, elektroliti da se vidi, pa onda pominjane ove amilaze, lipaze, više da se vidi da li je upala, tumorski markeri za praćenje, ali nisu dokaz raka i mogu biti povišeni i kod benignih stanja, naročito kod žučne obstrukcije upale, ali generalno CT sa kontrastom, pankreas, taj protokol, već je to onako opšta stvar, da kažemo ta magnetna, endoskopski ultrazvuk, često je najbolji prikaz i naravno biopsija kao neophodna stvar. PET scan više traži metastaze nego za neke fine detalje krvnih sudova. Kod operacije ima tu više sad opcija, da li će samo glava pankreasa, duodenum, žučna kesa, deo želuca, telo rep ili često i slezina, totalna, ponekad se dešava, hemioterapija. Znači, mogu da se rade neki stentovi kada je u pitanju žutica, obstrukcija žuči, neka perkutana drenaža i u smislu boli, analgetici, flasteri, nervni blok i tako dalje, je, znači, kada se sve sabere, ne čekajte. Kada pričamo o prevenciji i riziku, šta možete da kontrolišete, znači, genetika, porodična istorija, ne utičete, ali pušenje, visok rizik. Gojaznost, metabolički sindrom, visok rizik. Tu se spada još tip diabetes 2, hronična upala, alkohol. Kada pričamo o hipotezi da se sve više provlači nešto kroz literaturu, to je da dugotrajno visok insulin i metabolička disfunkcija guraju teren ka problemima. Znači, ne morate budete dijabetičar, ali znajte da može šećer da bude normalan, ali da je insulin jako visok dugo. Znači, suštine, smanjite rafinisane ugljene hidrate, ultraprerađenu hranu, prekinite stalno grickanje, onda hodajte nakon obroka, trening snage ubacite u toku nedelje, san, optimizujte, stres sredite, radite analize koje sam pomenuo i suplementi koji često mogu da pomognu, ali to sad isto treba sve sa lekarom farmaceutom uživo. U principu se pominju višnja, trešnja, sladić, pa ne znam, kupus, đumbir,
spanać, moringa, maslačak, neven, cimet, kamilica, zeleni čaj, beli luk, onda imamo ivu, podubicu, bagrem, hajdučka trava. Znači, to je sve dopuna. Znači, ništa nije zamena za osnovu, a to je ishrana, telesna težina, procenat masti, kretanje. Takođe, naravno, vitamin D je dosta bitan i znajte da čak mogu visoki nivoji vitamina D biti opasni. Zato je bitno da se redovno proverava nivo vitamina D. Da ne radite na pamet ništa. Pišite baš u komentarima neka vaša iskustva ili osoba koje znate, šta su oni radili, kako su oni ovo možda rešili, primetili na vreme, šta vi možete da promenite i da li imate nešto od ovih simptoma i kada ste to zadnji put možda bili kod lekara, pišite, ljudi vole da čitaju komentare i pogledajte, naravno imate puno videa na mom kanalu, preko 700, o zdravlju kako uma, duha i tela i sigurno će vam značiti da neke od tih stvari uvedete u svoju svakodnevnu praksu. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.